Zajedno su čitavu deceniju. Voditelj Pinka Ognjena Amidžić i njegova supruga Danijela Dimitrovska zajedno su već 10 godina, tokom kojih su jednu u drugo zadobili dovoljno poverenja da jednu drugu ne proveravaju. Kako Ognjen kaže, on ne švrlja po ženinom telefonu, ni ona nema potrebe da to njemu čini ako ima priliku. Iskreno, stvarno ne. Ona ima šifru, zna šifru od mog telefona, može ako hoće, a mislim da ne. Nema potrebe, kaže Ognjen i dodaje. Mi smo 10 godina zajedno, ako sad nemam poverenja, ajde možda u nekom početku da misliš, ali sad, zaista u našem slučaju to ne radimo. Ipak priznaje da se svađaju s vremena na vreme, ali da su razlozi krajnje benigni i uobičajeni. Normalno da ima svađa, mislim da bi bilo monotono da se ne svađamo. Ne svađamo se sad nešto, nego oko nekih stvari, ako se dogodi frka, ja nešto zaboravio, pogrešio, nisam uradio, rekao je Amidžić, u emisiji premijere.